Stvarno je bilo problema kada se zadruga Pirotska osnivala. U to vrijeme u Srbiji bilo je 16 zadruga, većinom i uglavnom u studentskim centrima, a u ovim manjim mestima skoro i da nije bilo. Ja sam napustio sigurno mesto u 1. maju i odlučio sam da krenem muški onako u jednu neizvesnost, bez dinara i mogu vam reći i bez neke velike podrške, pre svega od mojih bližnjih iz kuće, jer nisu verovali kakva je to zadruga, ali zato sam imao neke moje verne drugare koji su me podržavali, naravno to je bilo na rečima, para nije bilo. Tako da, te jeseni 1983. godine, cele jeseni smo mi nosili neke papire da se registrujemo, nije kao sada, danas to bilo pa svako lako možda da se registruje, iz prostog razloga što nije bilo adekvatnih obrazaca, u sudu nisu znali kako to da popune, tako da smo imali dosta problema. Ja sam išao od zadruge do zadruge i u tom trenutku naišao sam jednog velikog prijatelja koji je i do danas ostao moj idol što se tiče u poslu i ponašanju. To je naš generalni sekretar, gospodin Purić, s kojim sam sarađivao svih ovih godina i od koga dosta moglo se nauči, ne samo ja lično, nego i svi naši prijatelji koji se družili. Naime, kažem, dosta je bilo to u početku teško, s obzirom zbog te pravnih regulativa kako sve to rešiti. Kada smo to završili, ostalo je kako početi da radimo. Sada je stvarno problem, svi znate da nema dosta posla, da se svi muče za svoju decu da dođu do parče hleba. Ono vreme to nije bilo tako. Kada sam ja tražio osobu koja će krenuti sa mnom da radi, nisam naišao na nikakvo razumevanje, svi su je podržavali, donosili su mi neko cveće, neke vaze da mi pomognu, ali niko nije hteo da počne da radi, jer uslov je bio da krenemo, pa šta bude, a finansije će doći jednog dana. U tom nekom lutanju sreo sam mog drugara, Dragana Krasića, i pitao me šta radi, kaže, vratio sam se iz vojske, šta radiš, ništa. Hoćeš ti da zajedno mi radimo u zadruzi? Niti me je pitao o čemu se radi, kaže, hoću. A rekao da ti ja kažem, para nema, para će biti kad zaradimo, kaže, nije problem. I tako smo mi krenuli. Nismo ni imali običan telefon, ja sam od kuće ukrao svoj od mojih telefon, koji naravno nisam vratio ni do danas, obećao sam da nisam vratio, ali možda to je bilo i dobro. Elem, cela priča je ovo, pogotovo za mlađe. Bez obzira, teška su vremena uvek bila, ali treba čovjek da se odluči, da ima neku jasnu viziju i da stvarno veruje u taj svoj neki cilj.